prvi gost ovog leta, predsednik vlade Srbije, gospodin Aleksandar Vučić. Dobro večer, gospodine Vučiću, dobrodošli u Radio Televiziju Srbije. Dobro večer vam i sad me ubite. Kažite mi, kad ste vi shvatili da Lazar Krstić odlazi iz vlade Srbije? Molim vas, samo jednu sitnicu. Znam da neću imati vremena kasnije. Ja sam večeras u francuskoj ambasadi sa velikim zadovoljstvom rekao da nosim tange. Stid me je i sramota me je da to govorim pred građanima Srbije. Svi su mi smevali. Moji prijatelji, moji ljudi, retki su bili izuzeci. Neko se u slušalicama nasmejao, ali je to tačno. I u vašim slušalicama. Neko je u mojim slušalicama rekao koliko još imamo do kraja emisije. Ste li vi o svemu tome razgovarali sa gospodinom Krstićem pre 80 dana, pre nego što je formirana vlada? Jesam. Posao Lazara Krstića preuzeo je Dušan Vujović, ko preuzima resor privrede. Gospodin Dinkić je svetinja. Njemu je Angela Merkel šef. I bit ću potpuno otvoren prema vama. Mi nećemo doživeti normalan život. Ali Srbija će doživeti bankrot. I ja sam to rekao kao što ste videli predsedniku Putinu i predsedniku Medvedevu. Ja sam njima rekao u jednom trenutku. Ajde tog idiota Vučića da prevarimo, govorimo sebi. Ja to smatram najvećim patriotizmom i najvažnijim zadatkom. Šta mislite, čime ste dobili naklonost predsednika Putina i predsednika Medvedeva? Zato što možem. I zato što im se dodvoravam i zato što isto tako i na zapadu. Lažem njih, ne govorim im istinu. Ali izvinite, dobio sam danas pismo šestorice rudara iz Bora. I oni su napisali da sam dobra udavača i oni su potpuno u pravu. I to je dobra stvar za Srbiju. Gospodine Vučiću, hvala vam što ste govorili za Radio i Televiziju Srbije. Hvala vama na strpljenju i mrzim Vučića. Sramota me.